Novogodišnju priredbu organizujemo tradicionalno, a time pokazujemo brigu o najmlađim članovima društva, posebno onima koji su iz socijalno ugroženih porodica, naglasila je članica Foruma žena SPS-a Jelena Đorđević. Podelimo paketiće deci koje su u našem programu, u programu Njihov osmeh nema cenu. Dakle, tu su deca obolele od teških bolesti, deca sa posebnim potrebama, deca iz socijalno ugroženih porodica gde jednostavno nemaju mogućnost da im roditelji kupe paketiće, tako da mi već celu deceniju se trudimo da im ove praznike ulepšamo i da zaista to bude jedan veličanstven događaj, naravno uz bogat sadržaj kojim pripremimo sa velikim zadovoljstvom dok su ovde kod nas u gostima. Što se tiče donatora, ima mnogo malo ljudi koji su ove godine pritekli u pomoć. Ja im se zahvaljujem zaista na jedan najdivniji način u ime svih svojih drugarica iz SPS-a i pre svega drugarica iz Hora. Mi smo našli način kako da dođemo do sredstava kako bismo kupili paketiće i eto, oformili smo art ansambl Majka Evrosima koji je nedavno imao humanitarni koncert u pozorištu gde smo zaradile preko 60.000 dinara dobrovoljnim prilogom naših sugrađana i puno paketića. Ove godine imamo preko 200 i podelit ćemo ih danas ovde. Među ovom decom su i naša deca članica art ansambla Majka Evrosima koji će se družiti sa ostalom dečicom, a najveći deo paketića podelit ćemo sutra na dečijem odeljenju opšte bolnice u Kruševcu. Slična priredba biće organizovana i za Božić.